jadan i smešan, naročito kad uzmeš te amovine od pre 3 godine, to je šumašće ime s dobrićim u reku. I ko greješ tu od zadnje strane od čitulje? Da ti ja čije ti čitulje gledaš, ovo su, i trogodišnji parastos. A nije tebi sve ni do čitanje, samo što si se kriješ da te ne brukam. A nemojte me tako ljudi. A ja sam bre bio! Pa ti si bio, mi rekao mi kad sam ti ja bila sekretarica s tobom oči zavarjeno. A sad ti mi ostala samo s tobom štavljeno venčalno delo. Kad si ona sebi na rabotima da dođeš na pokojno ti da daje kupatene pantalone. A ja sam pomogla da se bre kao pionirka. Umesto butik, ja kupujem na limonu. Kulki nešto prolaze samo pred ovu godinu. Lele Bože, to vam je vezu baš mene, ono pratite na sutra. Platu primam svaki šeći mesec, a šta je podjela sam usluđena da se susrećem. Da mi u kritijeti i duhovno opustošen i bili su ovo đaci tehničke škole i govorili su o šoferskoj tugi koja je pregolema. Znate taj stih, sigurno sam. Oni su sada i naši gosti. Ovo je sve u okviru školarijade. Dobar dan svima. Dobar dan. Oho, lepo. Ovo što ne prepoznajete ko je profesorka, to je sasvim normalno, jer svi su mladi u toj školi. Dobar dan i dobrodošli kod nas. Branislava Petrović je sa nama, ona je profesorka srpskog jezika i književnosti. Pa nije vas lako prepoznati među decom, jel? Mi profesori imamo tu čast da zauvijek budemo mladi, zato što smo uvijek u društvu mladih ljudi. Lepo, baš vam zavidim. Šoferska je tuga pregolema je tekst koji ste vi napisali, jel tako? Pa dobro, recite nam o čemu se radi. Pretpostavljam da ima veze i sa ovim što vaša škola na neki način ima i taj obrazovni profil, jel tako? Tako je, ima i tekako veze, zato što smo mi sledeće nedelje domaćini republičkog takmičenja saobraćajnih škola i prosto u razgovoru sa direktorom je on u stvari predložio da napravimo predstavu koja će sadržati tu temu i onda da je prezentujemo i pred nešto širim auditorijom naredne nedelje kad budu došli profesori i učenici iz svih krajeva Srbije da prosto eto na tako duhovit način započnemo to dvodnevno takmičenje. Tako da je ideja potekla u stvari odatle, pa smo je malo produžili i prilagodili potrebama školarijade jer ta predstava ipak treba da bude u trajanju od sat i po, treba da sadrži i muzičke elemente i plesne. Tako da smo se eto mi uklopili i napisali smo tekst. I radi se o jednom propalom preduzeću u koje dolaze kandidati sa željom da polože vozački ispit. Nijedan od njih nije praktično spreman za to, niti je to njihov krajnji domet, ali na kraju svako od njih pronađe neki svoj put. Lepo. Da li je to na Pirotskom i sve druge škole? Deo je na Pirotskom, međutim tamo negde gde su recimo u pitanju predavači, govore pravilno, dakle književnim jezikom. Književnim jezikom, dobro, dakle to je neka, nešto neki između. Neki balans, tako je. Dobro. Vanja, deci mi molim te, koliko je smeha izazvalo sinoć ovo sve što ste izvodili? Pa, mogu reći previše. Previše što smo mi, premalo smo mi očekivali koliko je puno bilo smeha. Jel tako? Tako. Dobro. Šta inače misliš o školarijadama i o tom vašem organizovanju svake godine kada pokažete ono najbolje što znate? Pa mislim da je sve, cijela suština da se mi svi zabavimo, da ne znam da se... Da pokažete to što znate, jel tako? Da ne bude samo tehnika, jel? Tako je. Dobro. Koji je tvoj lik? Moj lik je Sima. Sima samoubica. Samoubica, nažalost. Mm-hmm. Jer sam ja ludo zaljubljen u jednu devojku po imenu Petrovka. Ja nekako pokušavam da je osvojim, ali ona me nekako izbjegava i nikako da uspem u tom svom cilju. Ali na kraju ona odlučuje da uđe u vezu sa mnom je, kako i sama kaže, ja sam tamo nekako najnormalniji od svih ljudi. Aha, dobro, igra, dobro. Sandra, ti si ta devojka, nisi?
Ne. Nisi, dobro, ti si? Ja sam radnik u preduzeću, čistačica Silvana, ona je tamo... Sve i svak, pretpostavljam, jel? Pa ne, baš, svi se šale na njen račun. Dobro. Šta inače ti misliš o školarijadama? Evo, videli smo već dve škole, jel? Mm-hmm. Da, gimnaziju, srednju stručnu školu. Jeste gledali te školarijade? Gimnaziju. Jeste, dobro. Šta inače misliš o školarijadama? Pa sve pozitivno, to je ipak jedna vrsta zabave gdje treba svi da se opuste, uživaju i... Mm-hmm. I pokažu svoj talent. Videli smo da je Jovan izuzetno talentovan za takmičenja, doneo nam je prva mesta na raznim takmičenjima, bio prošle nedelje ovde, naravne nedelje ćeš opet doći, jel obećavaš? Dobro, dobro, Jovan Mitov je sa nama. Jovane, ti si šta, polagao vožnju? Si uspio da položiš? Pa jesam, ja sam, zovem se kao i ovako što me dosta znaju, Džiki. Mm-hmm. Moj zadatak je bio, znači, kada su mi pokazivali znakove saobraćajne, ja sam ih pevao, nisam ih pričao, nego sam pevao te znakove, tako da otprilike ja sam neki pevač kroz celu predstavu. Dobro, a ti? Pa moj lik je Sofronije, neki, da kažemo, propali filozof koji umišljen je, bukvalno smatra da je iznad svih. Na neki taj filozofski način on objašnjava sve što mu govore, tipa objašnjava one znakove kroz, na onaj književni način, kroz metafore i sve to. I također ni ja nisam položio na kraju taj ispit. Aha, to je bio Dušan Jovanović, profesorka. Pa zašto jedni pevaju znakove, a drugi su filozofi i to Sofronije? Da, pa mi pored pevača i pored filozofa imamo i nekoga ko recituje o znakovima, drugi ih tumače, eto, na neki drugi šaljiv način, imamo jednog repera, tako da je svaki od njih u stvari ima posebne karakteristike i to je suština predstave, nema glavnog junaka, svi su dali podjednak doprinos i u stvari te njihove talente smo mogli baš na promo i da uočimo, jer nismo znali sa čim raspolažemo, prosto ta neka pauza i drugačiji raspored u polugodištu ove godine je uslovio i to da pripreme budu kraće, jer smo se kasnije dogovorili o školarijadi, tako da sam u stvari ja srećna i sva su ova deca odlični đaci, sva su ova deca izuzetno u svojim oblastima koje su im primarne, ovo je njima sekundarno i oni stvarno sebe potpuno ulože u sve ovo i na kraju se svi zajedno radujemo. Ne bismo ništa mogli bez ovako divne dece koje su i republički takmičari i prvaci, a pre svega sjajni ljudi. Jeste. Vanja, reci mi, molim te, jel se prijavljujete, ko će da učestvuje ili kako, ili vas profesorka bira ili... Pa prošle godine, pošto ja od prošle godine glumim na školarijadi, mi smo se sami prijavljivali, bilo je neki, kao da kažem, konkurs, i onda smo se sami prijavljivali i profesorka je birala najbolje. Dobro, naravno, uvek se biraju najbolji. Koliko voliš glumu, obzirom da si prošle godine bio, pa i ranijih godina si uvek tu negde? Pa, glumu obožavam. Znači, to je samo jedna reč koju mogu da kažem. Ne mogu ništa drugo. Ja se sećam u osnovnoj školi, kako je pevao, glumio, recitovao, imitirao i sve ostalo dobro. Jovane, je li to tako i sa tobom? Pa ja sam u mlenu uvek volio da pevam, također sam isto nešto glumio. Prijavio sam se u drugoj godini, to je prošle godine. I eto, prosaka me odabrala i... To je to, Dušane? Pa također sam ja prošle godine prvi put učestvovao, međutim i ranije sam glumio, ali najzanimljivije iskustvo mogu da kažem. Odlično. A tvoje? Slažem se sa Dušanom, najzanimljivije iskustvo. Da li ste u osnovnim školama također učestvovali? Pa nije bilo baš takve prilike kao ove, ali... Dobro. Kako ja se pevaju znaci? Kako se pevaju? Aha. Hajde nam nešto otpevaj. Pa recimo, postoji znak koji stvarno označava, znači, blizinu mesta gde avioni nisko uzleću, a ja ga pevam, da otpevam šta? Možeš. Avion u svome ću ti grila, da ne letiš, ona bi tu bila. Recimo, taj znak ima. A Sofronije šta kaže? Pa znak za pešački prelaz gde
to govorim o tome kako deca u sitne sate, na primjer, beže od kuće, nadaju se nekom boljem životu, u tom smislu. Aha, to je to. Da, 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 da. Još ako svemu tome pridodamo i mimiku i uopšte gestu. Dobro, i govor, dobro, onda... i to što su oni obukli, pretpostavljam. Da. E, da, ono što u stvari hoću kažem, ja sam školarijadu sa njima zajedno radila i sa svojom koleginicom Marijom Đorđević, koja nije sad tu, ona je sprečena da dođe, a mnogo su nam pomogli i neki koji nisu iz naše škole, jedan je vaš radnik, zove se Aleksandar Mijalković, on nam je pomogao da snimimo reklamu za školarijadu, to je prvi put sada i to je isto neverovatno iskustvo za sve nas. I deca su u stvari toliko bila kreativna da su oni za potrebe ove predstave napravili jedan rekvizit auto od kartona i to su radili u subotu, dakle sad u subotu. Dakle, i scenografija, tako? I scenografiju, da, tako. I scenografija vaša. Ove, drago mi je što sarađujete sa našom televizijom, kao i uvek. Lepo. Dobro, odlično. Večeras, u koliko sati? U 8 sati. U 20 sati. U 20 sati u Domu vojske. Napunite salu kao i uvek kada su školarijade. Nadamo se da će ponovo Branislava biti onako takmičarske, jel da? Ja se nadam, iskreno, meni, ja se sećam tih perioda kada su školarijade bile takmičarskog karaktera, mislim da je i kvalitet bio na znatno više nivou jer su se svi trudili da budu što bolji i mislim da treba ponovo to da uvedemo jer to je onda i za decu jedan dodatni izazov i motiv. Svi oni imaju talente, nije ništa strašno ako ih neko pritom i oceni. Naravno, iako kažu da su najbolji. Da. Sigurno. Hvala puno na gostovanju.